Plan upisa je isti kao i prošle i preprošle godine za našu školu. To je 5 odeljenja. Upisat ćemo jedno odeljenje društveno-jezičkog smera, 30 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera, 30 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera po bilingvalnom srpsko-francuskom programu, 30 učenika, jedno specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualnu umetnosti do 20 učenika i jedno specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku takođe do 20 učenika. Dakle, 130 učenika 8. razreda biće budući učenici gimnazije od 1. septembra. Kao što već javnost zna, za specijalizovano odeljenja po kalendaru upisa u srednje škole, planirani su i prijemni ispiti. Najpre ide prijava za te prijemne ispite. Prijava za polaganje prijemnih ispita za specijalizovana odeljenja jeste od 18. do 24. aprila na portalu Moja srednja škola i naši učenici to već znaju. Za specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i matematiku polaže se matematika i taj ispit će biti 20. maja, prijemni ispit za to specijalizovano odeljenje. Za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umetnosti polaže se jedan test, ali su tim testom obuhvaćene oblasti srpski jezik i književnost, istorija, muzička kultura i likovna kultura. Ispit prijemni za ovo odeljenje je 13. maja i bilingvalno odeljenje nije specijalizovano odeljenje, jeste odeljenje prirodno-matematičkog smera, ali takođe za njega se polaže prijemni ispit. Prijemni ispit iz francuskog jezika, pismeni i usmeni deo. Test se radi 20. maja, a usmeno odgovaranje 21. maja.